Danas sam sreo Deda Mraza u drvoredu između staza. Uštinuo me za obraze, a ja mu rekoh: Deda Mraze, dobro mi došo, zdravo deda. Ja volim tvoje prste, o deda. Donesi sutra za dečju sreću pahulja belih punu vreću. Pokri snegom prljave staze, sve nek se beli Deda Mraze. U ogledala i ledare pretvori one mutne bare. Prospi pahulje na sve strane, zvezdama belim okiti grane. Iz tvoje vreće nek veje sipa kad trčim, neka se čuje škrič